čim sam me vidio odmah grč. Ju, gdje vas uvatio grč? Pa, dole. To? Ju! Imaš često vata taj grč. Pa, jedanput samo kad sam bio u vojske, kad smo gledali film Zabranjene strasti i... To mi je falinka. I kad sam s muškarcem, toliko se uzbudim, ne mogu da izdržim. Nije to ništa. Da vidiš, ja neki put prdnem pa pocepam i gaće. A mogu ja gromoglasno? Strašno noću kad je tišina. Aha. I ja razbudim ceo komšiluk, samo vidiš, pale se svetla. Pa nije to ništa, more, kak je to? Sve je to čovečanski, mislim, sve je to za ljude. Nije. Dobro.